Bez parike ovo za to? Ne. Kapće, mapće, nešto, sve primam. Nema problem.
Nedělej tu hlavu nahoru. Neždej ty vole. Musíš jako hodit přes sír. Nepoužitelný. Hoje já minha lá só va. Ne. Não кажем. Depois não кажem. A co mogę? To ne znam. Evo, pogledajte kako se gleda. Ne, ne moraš da. Stvarno će nas nešto. Brate, Da umrete pod nerazgašnjim. znaš da, Dobro, nemoj to. znaš da, kad sam bio u Metore, moram neko se neki fan.
Dönere fikri zaburanje, no. Ne vidim više. Jeden slab. Komši. Novi. To je od vlast. Da, a vidiš ovako. Redak je i da pomisliš ono belo hlado. Aha, To sam njega pomisla. Znaš kako malo što mene opet. Da vidiš šta je široko.